Kakvom hranom privlačimo turiste, o tome će Mileva u nastavku da priča. Njen gost je Bogdan Krsmanović, sekretar udruženja šefova kuhinja Crne Gore. Izvoli Mileva. Hvala ti Bojana. Lokalna gastronomija kao važan vid turističke ponude, koliko mi uopšte razmišljamo o tome. Pitam gospodina Bogdana Krsmanovića, sekretara udruženja šefova kuhinje Crne Gore. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Možemo li hranom privlačiti turiste i da li to Crna Gora radi? Da vam kažem, ne znam sa čim bi drugim. Osim sa hranom, zaista Crna Gora ima fantastičnu ponudu što se tiče hrane. Znate i sami, imamo odličnu floru, faunu, imamo zaista taj sever Crne Gore koji ima najbolje meso, središnji deo koji ima najbolju ribu, slatkovodnu, što se tiče našeg primorja, tu ne trebamo da pričamo, a i što se tiče neke naše tradicionalne gastronomije, tu imamo sa čim da se pohvalimo. Ono što je jako bitan moment, školujemo kada, trudimo se da to sve onako bude rame uz rame sa nekim najpoznatijim turističkim destinacijama. Jednostavno, evo sad, dalo je to neki efekat, mada još uvek mi imamo problema što se tiče tog kadra, uvozimo dosta, jednostavno moramo da se snalazimo, gradi se puno hotela, ali moram da kažem da sam zaista jako zadovoljan sa onim što vidim sada trenutno na tržištu i definitivno smo pokazali da imamo sa čim da se pohvalimo i ono što nudimo sada našim gostima zaista je fantastično. Mm-hmm. Definitivno se pokazalo da jednostavno moramo da radimo na tome i to je nešto što je dalo efekat. Kakva je naša gastronomija? Da li ona sabira darove Mediterana i blaga sjevernih planina, kako to kažu stručnjaci? Šta vi mislite, kakav je utisak? A moram da kažem da smo mi napravili jednu sublimaciju, da smo mi to sve nekako uspeli da saberemo, da sakupimo i jednostavno da napravimo jednu dobru priču. Mi kao udruženje smo izdali jedan veliki kuvar koji je doživeo drugo izdanje i definitivno smo pokazali šta to Crna Gora ima. 120 recepata, 10 eminentnih kuvara je radilo na tome i mislim da je to nešto što je dalo jako lep efekat. Sa druge strane, nemamo mi šta tu da eksperimentišemo puno, shodno da smo mi to čuvali godinama i da je nešto sve što smo usvojili sa strane je napravljeno tako da bude lepo, kvalitetno i da jednostavno naši gosti ponesu tu pozitivnu impresiju kada dođu na naše prostore. Znate i sami koliko smo mi recimo iskoristili pozitivno more, koliko smo iskoristili te naše biljke sa ovih naših planina, koliko je dosta urađeno što se tiče jela od riba, povrća, testenina, mesa i jednostavno vidite i sami da mi u suštini nemamo nikakvih problema osim da to radimo onako kako se to radi školski i da pravi. Šta se najčešće traži? Jesu li to upravo mediteranske hrane, riblji specijaliteti, razne paste ili turisti od mjesta do mjesta imaju različite afinitete, pojedini traže isključivo pice, ćevape, pljeskavice, to se može kupiti i duž Budvanskog šetališta. Absolutno. U hotelima, vjerujem, i restoranima da je nešto drugačija situacija i da su zahtjevi malo specifični. Pa da vam kažem, iskreno dobro ste to sve primetili i postavili ste jako jedno dobro pitanje. Činjenica je jedna, meso polako gubi primat. Definitivno se svi okreću biljnoj hrani, mnogo više nego ranije. Definitivno riba polako preuzima taj primat i mislim da su ta jela od riba, plodova mora, te kombinacije salata raznoraznih sa dodacima mesa, komadića mesa, onda plodova i tako dalje, dobile taj neki primat što se tiče samoga stola. Što se tiče gosti su jako probjedljivi. Moram da kažem da Jevreji imaju jednu jako lepu maksimu. Kažu, ako hoćete da upoznate jedan narod, sedite za njihov sto i probajte njihovu hranu i njihovo vino. Mi imamo šta da ponudimo, definitivno, i ta naša hrana zaista predstavlja onako jedan praznik za oči, za dušu i za stomak, što se tiče naših turista. I definitivno primećujem da sve više na kartama naših restorana stoji
ta naša pašticada, njeguški stek, pršutan, da ne pričam, sir, stoji neki krap, ne znam ni ja, jegulja sa orizom, definitivno, da ne pričam ovde razno razna rižota i pašta, što ste rekli. Sad nisam baš ljubitelj pica, definitivno, ali to voli mlađa populacija. Sada ne možete vi da to izostavite kada radite jednu kartu, ponude i tako dalje, ali ono što je jako važno, to je da ja vidim jednostavno da se još uvijek jede dobra, kvalitetna hrana i da ta hrana zaista zavređuje da bude na stolu, što mislim u spoju sa dobrim vinima, sve više malih vinarija i jednostavno polako kad to uparimo, dobijemo jedan izuzetan efekt. Koliko možemo biti inovativni i da li se mijenjaju trendovi i standardi u kulinarstvu? To je baš jedna zanimljiva, to je jedna vrlo zanimljiva stvar. Definitivno mi, znate i sami kao udruženje, putujemo, pratimo trendove u gastronomiji, sve se menja. Jako brzo, moram da vam kažem. Ne prođe par godina, vi već morate da menjate. Koji trendovi su sada aktuelni? Pa evo ono što sam rekao malo pre, to je ono da su se procesi ubrzali, da jednostavno smo dobili neke kombinacije slatkog i slanog, da smo dobili kombinacije svežih salata i nekih raznovrsnih fileja ili komadića i tako da, mesa ili ribe. Tako da definitivno to je nekako isplivalo na površinu. Nema više one masne hrane, začinjene hrane. Mediteran se vratio na velika vrata i ono što je jako bitan moment, to je da mi u suštini u toj kombinaciji pokušavamo da prezentujemo što bolje našu tu nacionalnu hranu, a sa druge strane tehnička podrška kuvarima je zaista velika i to je velika sreća što jednostavno nema više velikih šerpi, sad su tu raznorazni konvektomati, raznorazne vakuum mašine, suvid mašine koje vam jednostavno urade dobru predpripremu, tako da kuvar ostaje dosta vremena za kreativu. Pogledajte sami, počele su recimo na tanjirima da se pojavljuju razne kreme, pireji, oblikovana povrća, povrća koja su neobrađena toliko kao što su bila ranije. Ranije se, sećate se, kuvalo se puno, pa to dođe već onako izgubilo i nema dušu. Međutim, sada već to se radi na nekoj varijanti al dente, što kažu Italijani, i dobijamo efekt koji je jako dobar. I meni se to jako sviđa i u komunikaciji sa gostima vidim da i oni budu jako zadovoljni. E sada, da ne pričamo o našem maslinovom ulju, koje je fantastično i njega u svakoj kombinaciji, ili kao marinadu, ili u nekom laganom procesu, na maslinovom ulju se ne prži. Ja zagovaram tu tezu, bez obzira što doktori imaju drugačiji pristup, ali činjenica je jedna, da ono što mi sada radimo je zaista zavredelo da bude prezentovano na pravi način i jednostavno smo dobili efekat dobrih gosti. Šta mi možemo ovog jutra pripremiti za doručak? Oni koji su tek ustali i pripremaju se za prvi obrok, šta možemo danas za ručak da bude zdravo, ali i ukusno, molim vas? A šta za večeru, za pa dobro, one da vam kažem iskreno, koji ipak večeraju? Raznorazni su ukusi. Raznorazni su pristupi. Ja kažem ono što sam rekao malo pre, dosta ljudi evo ovako polako prestaje da preferira meso. Ja isto takođe, jednostavno vidi se i po meni, nisam ljubitelj toga. Da se vratimo malo i na religiozni deo, definitivno i postovi su dali vrlo veliki efekat. Ono što ste rekli malo pre, šta možemo? Možemo sve, definitivno, nije ništa strašno, ali da vam kažem, ako je taj doručak malo obilniji, onda ručak treba da bude onako malo umereniji. Ono što sam rekao malo pre, ako bi recimo za doručak pojeli jednu neku malu salatu sa nekim možda prženim jajetom, sa laganom slaninicom i tako dalje, onda bismo mogli za ručak recimo da damo neko meso sa nekim drugim povrćem koje je oblikovano, lagano tretirano ili na maslinovom ulju. To je nešto što bi zaista dalo dobar efekt. Šta je poenta priče? Mi ne smemo povrćinu da jedemo mnogo. Mi moramo da kombinujemo hranu kako bi naš želudac to svario kad odemo na plažu. Jer pazite, organizam je jako savršen sistem. I nije, što je rekao jedan doktor skoro na Al Jazeera, nije naš organizam kontejner pa ubacuj šta god hoćeš i tako dalje. Ne smemo mi kao ranije, ne znam, pasulj pa dobar komad mesa ili gulaš jak. Nikad se nije jela recimo testenina i meso, nikada se nisu jele te kombinacije krompira i mesa, jednostavno to sada gubi primat. Prelazimo na kombinaciju salata meso, salata riba, lagana pasta sa povrćem i to je jedan efekt. Znate li zemlju gdje se krompir više jede nego u Crnoj Gori? Pa da vam kažem, iskreno ne znam, ali mi imamo jako lošu jednu kombinaciju. To je previše hleba, previše krompira
znate šta, te naše obrade u masnoći, govorimo sada o saču. Recimo, vi sada da dočekate nekoga kući, koga ćete dočekati bez pršute sira, dobro kajmaka, dobro pečenog mesa i ta kombinacija krompira i kad ga ispratite, čovjek jednostavno ne zna da li je došao ili pošao. Ali, opet da vam kažem, mlađi ljudi vode računa i mislim da, da mijenjaju se generacije apsolutno, svakako. Apsolutno, i to je velika sreća. A i da vam kažem, gosti koji nama dolaze, oni donose tu neku inovativnu kulturu i to je lepa. Za kraj, koliko je profesija kuvara postala popularna s obzirom na to da šefovi kuhinja imaju visoke plate i u Crnoj Gori i imamo li ih dovoljno? Da li mladi se sve više interesuju za profesiju kuvara? Kakav je vaš utisak? Što se tiče interesovanja, zaista je veliko interesovanje. Ja sam profesor u srednjoj školi, mi imamo odličan upis ove godine. Škola Danilo Kiš polako rasti. Definitivno je bitan moment što je značajno jer nam se deca upisuju, prepoznaju to da jednostavno mogu da zarade, mogu da putuju učenjem jezika, zaista im je sve dostupno. Što ste rekli za šefove, mi ih nemamo dovoljno, ali su sada zaista kuvari plaćeni. Koliko kuvar ima platu danas? Pa evo recimo da vam kažem, od 1800 do 3000 ide ta neka skala, 3000 imaju šefovi, 2500 su... Fina poruka, hvala vam najljepša, hvala vam najljepša na izdvojenom vremenu, imamo još materijala za emitovanje do 9:30, hvala vam mnogo i družimo se ponovo. Apsolutno, hvala puno.